Predstava teatra Scena u trenu karakteristična je po tome što glumci nemaju napisan scenarijo, već improvizuju i aktivno uključuju publiku. Teatar se odazvao pozivu Rotaract kluba da zajedno naprave akciju i pomognu deci sa teškoćama u razvoju. Scena u trenu je inicijalno krenula kao igranje isključivo humanitarnih predstava, tako da smo skoro nekih godinu dana igrali isključivo za dobrotvorne priloge. Sada smo, da kažem, u jednom poznatom gradskom lokalu, Labirintu, uvek možete tamo da nas vidite i uvek smo tu da se odazovemo, da pomognemo onome kome možemo i koliko možemo. Jednim spontanim druženjem došli smo na zajedničku ideju. Da kažem, prvenstveno je bila naša inicijativa da ih pozovemo, da ih pitamo da li su za takav vid saradnje. I dogovorili smo se da organizujemo veliku humanitarnu predstavu. Oni generalno imaju svoj redovan repertoar u Labirintu, tako da evo, naredni korak je velika scena Narodnog pozorišta. Zadovoljstvo mi je da kažem da ćemo ovom akcijom prikupiti sredstva i donirati udruženju Dan. Dan je udruženje koje radi sa decom i osobama sa autizmom i drugim razvojnim poteškoćama. Slobodno mogu da kažem da smo već prodali oko 300 karata i prikupili oko 150.000 dinara. S obzirom na to da večeras pred predstavu prodajemo karte, nadam se da će se ova suma uvećati. Sav prihod od prodatih ulaznica biće preusmeren udruženju Dan, koje pomaže, edukuje i integriše u društvo decu i osobe sa autizmom, retkim bolestima i drugim razvojnim poteškoćama. Ja sam zadovoljna što vidim da neki rad naše organizacije u proteklom periodu je urodio plodom. Mnoge neke stvari na koje smo mi ukazivali se već pominjuju gradskim vlastima i vidim da što više ljudi učestvuje u celoj toj našoj misiji da osobe sa invaliditetom približimo njima kroz inkluziju i kroz razne neke naše akcije. I baš mi se dopada što su iz Scene u trenu odlučili da urade ovu predstavicu za nas, jer me oni u neku ruku i podsećuju na autiste. Znači, kaže se za autiste, upoznali ste jednu autističnu osobu, to ne znači da ih znate sve, sve su različite. Tako je Scena u trenu. Odgledali ste jednu njihovu predstavu, ali to ne znači da je naredna potpuno drugačija. Znači, tu smo negde slični. Teatar improvizacije Scena u trenu podrazumeva izvođenje 15 do 20 zadataka koje glumci na sceni čuju prvi put, a takav vid improvizacije retko ko u Srbiji radi na njihov način. Na licu mesta se izvodi svaki zadatak, a nijedan glumac pre izvođenja zadate teme ne zna o čemu će se raditi. Uglavnom to zadaje moderator, a često i u interakciji sa publikom koja može isto zadati neku temu. U nekim igrama publika i učestvuje na sceni zajedno sa glumcima.